Da bi ojačala ukrajinsku odbranu, nemačka vlada isporučit će još jednom sistem protivvazdušne obrane Patriot Ukrajini, javljaju nemački mediji. Kako je saopštilo Ministarstvo odbrane, odluka je doneta zbog povećanja ruskih vazdušnih udara na Ukrajinu i treba ga odmah isporučiti, prenela je nemačka televizija ZDF. Nemački ministar odbrane Boris Pistorius rekao je da će Nemačka podržati Ukrajinu u skladu sa svojom operativnom spremnošću. Ruski teror nad ukrajinskim gradovima i infrastrukturom zemlje dovodi do nemerljivih patnji, istakao je on. Nemačko ministarstvo odbrane je saopštilo da će primopredaja još jednog PVO sistema Patriot biti odmah izvršena.